Pozdrav ljudi, evo nas ponovno u Creation SFB, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ok, pa krenimo. Nastavljamo tamo gdje smo stali, a stali smo kod izgradnje kuće. Pokupit ćemo ovo, pa ćemo postaviti drva. Ok, evo tam dolje možemo izgraditi kuću. Pa da, nije loše. Nije loše mjesto. Ok, ja za izgradnju kuće najčešće koristim hrast. Ok. Ok, možemo počet. Svim koliko imamo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stekova. Plus 44. Nemam pojma, matematika mi je jača strana. Ok. Idem ti drva. Jebote, onaj ko te napravio. Ok, evo tako nešto neka bude kuća. Svim koliko blokova tu ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17. Ok, znači tu će ići 9. 4, 5, 6, 7, 8. Ok, to neka budu vrata. To jest neće biti. Biće tako u kutu, ali sa ove strane. Jer glupo mi ono da mi vrata budu odmah uz rijeku. Ok. Napravit ćemo. Šta ja znam? 4D gore. Dobro, ostavit ćemo tak i tak ćemo ići. Još jedan red gore. Da ovo istrošimo. I inače ljudi, ja ne volim ovako kuće kad su baš male. Onako. Glupo mi to izgleda. A i ne volim kuće od kamena. Evo ovako kamena. Od takvog kamena najčešće volim radit ove, kako se zove, radionice. Mislim ne radionice baš što se radi papirima i sve to, nego baš zgrada radionica.
gdje će mi biti nakovanje, radni stol i sve to. I to će mi biti spojeno sa kućom. Ok, mislim da smo prošli put stavili na mirodobivnost, sad ćemo vratiti na normalno. Je ostalo? Ok, ostalo. Sad ne radimo baš toliko težak posao, jer gore smo. Imamo i mač, tako da nemamo se zašto brinuti. Osim ako nam Creeper ne naleti sa leđa, onda smo najebali. Ok, 4 reda, po meni ovo je sasvim dovoljno. Brezine, daske isto ćemo. Ok. To ću iskoristiti za pod i krov. Još od ovih dasaka, znači hrastovih, od toga ćemo još napraviti i vrata. Zato što mi se brezina vrata ne sviđaju, onako babska. Imam sjekiru? Ne vreme, neću ni praviti sad bez veze. Ovo najviše mrzim kad mi se događa. Serim se u toga. Ok, idemo ovako. Ako bude ostalo 64 daske za pod, nećemo to koristiti, nego ćemo koristiti ovo. Onda ostatak ovih dasaka ćemo iskoristiti za pravljanje mačeva, sjekira, radnih stolova i sl. Možemo iskakati u kući, tako da nam je ovo sasvim dovoljno. Ok. Super, tamo smo prekrili, pa da... Odjavat ćemo krov od ovih. To je spod. Ok. Ovo je ljudi sasvim dobar početak za, kako bi rekao, početak preživljavanja. Ok. Dosadno ljudi, znam.
Ok, ovo je stvarno veći smane, živcira me. Ali jebika. Šta se mora se. Ovo se mora. Mislim, ne mora se, mora se. Ako hoću da mi kuća izgleda lepo, onda se mora. Oj. Ne znam ili ovo sada samo od tih brezenih dasaka napravimo, kako bi rekao, okvire. Znači samo to ovako da postavimo te brezine daske. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Ok, ti zvuk koji mi tako na živce idu, to je strašno. Dok sam se prije bojao, uvijek sam mislio da će se dogoditi neki horor. Ok, sad ćemo prijeći na zanimljiv video. I onda jedan drugi klip ćemo opet cijepati drva i napravit ćemo baš krov. Oba. Sada imamo samo plafon. Dobre, još mi je ostalo. Mislim da će nam još i ostati drveta za napraviti vrata. Brezine daske imam, tako da mogu napraviti radni stol. Evo ga. Riješeno i to. Sada ovako uzet ćemo... Čekaj, jedan od ovih imam radni stol, ne moram ga ni praviti, super. Ali ćemo tu. Šta bi mogli napraviti od njega? Vrata jedna. Ok, ajde da bi kuća izgledala ljepše. Napravit ćemo još i ovako vrata. Što ćemo uzeti tu? Ok, puno ljepše izgleda. Po meni, sad. Iznutra mi se također sviđa. Vi napišite onda u komentarima da vam se sviđa kuća. Mi ćemo još napraviti ovako kovčeg imamo, ja mislim. Ili ne? Nemamo. Sad ćemo imati. Nećemo dati
Pa... Ako jedan veliki. E sada možda ćemo postavljati sve stvari. Osim kamena, dole kamen ćemo vratiti. E sad moramo napraviti peć. Jel imamo ugljena? Nema. Kada ćemo vratiti na... Ok, ljudi, još jedan put ponavljam. Ja se sviđa kuća. Pa ništa. To je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Bok!